Koliko god puta da čujemo reči volite mama, kao da nikada nije dovoljno. I uvek izazove u nama ono isto osjećanje kao kada smo bili mali. Svi mi ostajemo na izvestan način zauvek mali. U mojim rukama su, mislim, najomiljenije dve moje knjige. Volite mama za ćerku, volite mama za sina. I mislim da su tu sve one reči koje nismo čuli, koje nismo izgovorili. Tu su da vas podsete. Tu su da se prenose dalje. Tu su da šire ljubav i da zauvek ostane u srcima najvažnija poruka. Volite mama.